I pozdrav ljudi, dobrodošli u Serijan Gaming. Ovdje je moj drug. Uroš Kovačević, zdravo ljudi. Idemo, danas ćemo igrati o neko kao preživljavanje, neko pravljenje kuće. Na kreativno. Mi smo već nešto tu malo radili. Samo gledaju ovo. Mi smo tu nešto radili, ali... Da, pošto vama mi to sigurno bilo dosadno, pa eto. Pa mi smo to napravili prvi sprat za početak. Da. I nastavljamo, valjda pravimo drugi sprat sad. A ne. Nemojte. Čuti Aleksa tamo. I tu je naravno moj brat. Aleksa stvarno. Samo majmuni gledaj klip. Ljudi, rekao vam je moj brat da ste majmuni. Da! Dobro ste ne čuli. Aleksa ovdje na internet da bi svi ljudi gledali. Svi ljudi. Svi ljudi. Niko me ne zna. Ja ću vam kažem da živi. Aleksa, ja imam na YouTube stranici osnovne podatke. Što ćemo stavimo doma? Stavit ćemo njega. Morat ćemo da pokupimo, da sutra uspičemo doma. Aleksa, znaš šta? Spomeni. Aleksa, možeš spomeniš? Ne. Što stavim mi ovaj kolo ovdje? Ali praviš drugi sprat poslu? Ne. A? Ne pravim. Ne praviš? A ba će ti biti visoka kuća. Aleksa, spomeni molim te. Što ne mogu bi pravim? Što? Ajde pravim. A me Ne treba mogu. terasicu tu. Nemojte, nemate vremena. Šuti tamo, preti. Da, imamo. Aleksa, prestavi se gicaš. Treba na... Te evo ga. Pa vi mokovi. Mrzim kad se ovo desi. Evo. Jingle bell, jingle bell, Jingle all the way. Ja sam pola vašio. Aleksa, aj čuti. Zaradi mi ćemo naravno ovo da snimamo iz više delova. U sljedećoj epizodi pravit ćemo krov za cijelu Ljudi, kuću. znate da se ovaj moj brat malo na to poremećenje. Da završimo I čim. nadam se da nije mislio da... U sljedećoj epizodi Serbia Gaming će praviti terasu za ovu kuću i ubacivat ćemo neke stvari u ovu kuću. Da, pravit ćemo naravno drugi sprat. Da. Za sad ćemo samo pripremiti za sljedeću epizodu i ništa više. Ništa posebno nešto. Da nećemo ništa posebno ubacivati. Samo ćemo završiti ovo ovdje ako I pri kraju klipa ćemo nešto da vam pokažemo, ćemo vam pokažemo nešto nas dvojica zajedno pravili. Što nešto imate. A? Snimamo. Hey, jingle bell, jingle... Izvinite zbog ovih smetnji što priča Aleksa, njegov brat. Baš nam je žao. Malo mi je teško živjeti s njim. Aaaa, moje uši! Aleksa, ajde se smiri gore. Izvinite, koristim neke droge. Aha, bravo. Udri. Udri ga ubiju. To je moguće. Aleksa! Bem ti mater. Zato ovdje. Jedno što se sisa. Aleksa, ne čuti, viš da snimamo. Sigurno. Izvinite zbog ovoga što on pravi neki izmišljotine. Više neće, ma nadamo se. I ne bi trebalo da se nadate. Evo, nemoj! Evo, završili smo taj jedan deo kuće. Super. Sada ćemo samo pobušimo vrata na ovoj kući i stepenice. Stvari nećemo još. Sve samo što se treba naurašamo na seriju. Čuti, sad ćemo da vam pokažemo neki serije koji smo isto mi pravili. Eksam kinesko, a nije jaš. Right big. Okej. Sorry, što sam taj umišljala. Pazi,
Pogledajte ljudi. Pogledajte staviš mi. Pogledajte ovo. Ovo smo mi ovako, znači otprilike ovako radi, ovako smo otprilike teli da pravimo onu kuću. Sa 2 sprata u stvari nećemo, prećemo s jednim spratom. Ovo smo, što je ova moj brat stavljali. Što su tuneli, uji. Ali tamo Muki pravi kuću, ne vidite se, baš najbolje. Inače, Ljudi, pogledajte, najbolju kuću. kuća nije baš nešto, ali je ovdje postavljen crveni tepih za važne ljude. Ovdje još nema crvenog tepiha što smo stavili, nešto se sjebalo. Da, nismo baš znali šta. Kao mi ovdje ribolo. Imamo tu koz. I šta mislite kako je ova kuća? Pišite Dole u komentarima dole u pišite da li je dobra. pišite. Dole. Dobra. Tu. I napišite da li ima mnogo farme ili ne. Okej, šta ti to znači? Viš onda se jede. Otiš na ploče automat i te stvari. A ovo je kako zove šporet, frižider, ovo kako se zove, sudopera, ovo kovče za smotu stvari, ovdje što pravilno Peć, sad ćemo vam pokazati i ostatak ove kuće. Ček se ovdje, i uraš pola. A uraš, ovdje je muška spavaća soba. Što muška iste su? Dobro, i sad da se... A ovo je ženska. Dobro. A gore je sprat oskrić. Gore ima televizor i te stvari. Ovo je za celu porodicu, A ovdje je za mother and father. father. Motherfucker. Ovo je za kupanje, vidite. Ja se tuširam, a da, prljav sam. Nisam kušuga, pritiska kušuga. A onda možemo kenjama da peremo. Zar si valjda Ovdje šuga? se peru ruke, a ovdje se kenja. Dobro, treba te šulja. Oda. Dakle, to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao! Nisam misterija izbija mentalci. Pozdrav ljudi, nastavit ćemo ovu nastavku ovoga snimanja. Ćao!